Dobar dan, odnosno prvi put skoro da kažem dobroveče. Dobrodošli na još jedan video na kanalu Farmer Experience DP. Ovo zapravo predstavlja drugi deo videa u kome sam predstavljao podrivanje gruberom. Odnosno uspeo sam konačno da se nađem, iako je već predveče, polako počinje i magla i onako hladnjikavo, ipak je novembar u pitanju. Ja sam završio sa gruberom, krenuo kući i sreo se sa Brankom da mu ostavim špaklu, pošto je on svoju zaboravio. Jer evo, svaki put kad krenemo kući potrudimo se malo da iščistimo. Međutim, zaglavi se, kao što sam rekao, malo na valjku. Kao što možete vidjeti, zaglavi se malo na valjku. Zaglavi se ovde napred oko ovih Tera grip nosača. Onda svaki put iskoristimo da nam to ne pada kući, očistimo ga na njivi i to je to. U principu, Branko je ove godine uzeo plug, zato što, da vam budem iskren, ja nikad u životu nisam vozio plug, niti znam kako da se namešta, niti ništa, jer zadnjih 15 godina mi nismo imali plug. Tako da ovo sve ostalo pre toga sam ja samo se vozao i pomagao, i to su pre 15 godina bili mali plugovi od 2 brazde, nije to bilo preterano puno nameštanja. Tako da sada je Branko to preuzeo na sebe da on namesti na njivi i ja sam mu samo pustio preko na ovoj velikoj parceli na kojoj je bila svoja sa one strane, da je tamo obala, da bi on mogao da preuzme. A sada, dok njemu ne dam špaklju, ću vam eto reći, radi se o traktoru John Deere 7080. U ovaj traktor je u pitanju Comorel motor sa 200 konja. Menjač je sličan kao u ovome, odnosno ovde je autokvat, tamo je bio power quad, znači jedina razlika je što se elektronski menjaju brzine od 1 do 4, a ne mehanički kao ovde. U suštini, poslednja generacija 7810 je upravo ovaj traktor, 2002. godište, i tad je prestala da se proizvodi. Plug koji imamo jeste Kvederland sa 4 brazde, odnosno 3+1. Prošle godine ga je vuko 6320, a ove godine ovaj traktor. Sad ćemo da dam Branku špaklu pa da možemo da nastavimo malo da ga snimimo. Kaže Branko, još samo par krugova i ušpicuje, a špic se nalazi jedno 350 metara iza onog salaša. Delo je njiva veliko, međutim nije toliko veliko, nije dugačka koliko je široka. E sad, kao što vidite, zaista se lepo ore. Dubina oranja je negde malo jače od 30 cm. Vlažnost zemljišta je idealna i možete pogledati da ja kad stanem u tu brazdu, ima tu dubine. Znači, cela moja patika i sve. Ova njiva prošle godine nije orana, rađena je gruberom. Iz tog razloga ove godine smo podelili da ona bude izorana. Ove godine kad se sve poradi, kao što sam rekao, ove godine kad se sve poradi, hoćemo da sednemo. Nešto je Branko zapisivao, nešto je moj otac, nešto sam ja zapisivali, i da sednemo na kraju godine jedan dan i malo da analiziramo stvarno koliko su bili prinosi na njivama koje su rađene gruberom, koje su rađene plugom. Nema velikih razlika u prinosu, zaista, što se tiče sada su to neke ekstremne razlike. Međutim, ono na što hoćemo da obratimo pažnju jeste da ove godine je bila problematična kada je u pitanju sirak.
njive koje smo orali, deluje mi da su bile mnogo čistije ove godine. Odnosno, sve su one dobili jednak broj prskanja, jednak broj, da kažemo, špartanja. Pričam sada o soji. I jednostavno mislim da je njive koje su orane, rezultat koji je bio bolji jeste jedino ta korist da nije bilo toliko trave, ali zapravo to sam ja primetio kada sam kosio soju na 2 njive. Međutim, da li je to slučajnost ili se to tako zadesilo, morat ćemo vidjeti još kada zaista svi pokušamo da se setimo gde je šta rađeno, kako je rađeno, čime je prskano, i to je onda da izvučemo analizu da stvarno utvrdimo da li je to tako ili se samo meni pričinilo. Ono što je sigurno bilo teže jeste da njive koje su rađene plugom su ove godine bile mnogo mekanije, i čak ima jedan video u kome sam snimao kako smo kosili soju na toj njivi, i tu je zaista bio problem jer je kombajn velik, zemljište je bilo vlažno i stalno je propadao. Njive koje su rađene horšom su bile dosta tvrđe, međutim, kada da kažemo estetski, kada se pogleda oranje, zaista mnogo lepše izgleda. Dobro on to radi. Koliko sad tu duboko ide? 30 cm, malo više. 30 cm. To bi bilo to sve u svemu, ovo je jedan kraći video. Pozdravljam vas. Želim da se zahvalim svima koji su zapratili kanal, što bi rekao u prethodnom videu, pretplatili se na kanal, zapratili kanal, lajkovali i stavili neki komentar. Pozdrav za sve, pa se čujemo. Svako dobro.